sa mnom svaki ima vikend. Ima i devojka, ima jedan s dužom kosom. Ovo puta malo u drugačijoj izvedbi, aha, a ovo je Lena iz škole Super Voice od naše drage Suzane. Znaš Suzanu? Suzana Diniz Branković. Ona je pevala jedno 500 pesama mojih, pratićemo, da li svima, mislim. I mojih. Ovo je tako da je ona večeras tu da nam svima onako bude podrška i naravno moj najbolji bend na svijetu. Evo, aplauz, evo, bravo. Ovo će biti akustično, uživo, evo, lepa noć. Malo drugačiji zvuk. Tako da je. Naravno, ja to volim uvijek. Ajde, vidimo šta ćemo. Izvolite, krećeš ti, pa Breskica, pa Barbara, pa Damir, ja možemo nešto žari i goci. Žari i goci. Ajmo, oženjen, može. Jesam li rekla da mi ništa tuđe ne treba? Da sam jesam i prosto te ne znam. Što li sam pogledala tamo gde se ne gleda? Oči moja, ja lupu iz raja. Rekla sam nikome, neće biti druga. Rekla popojena, skrenula se puta. O, nema reklamacija, jer oženjem je roba bez garancije. O, loši su vibracije, jer oženjem je pod manipulacije. See you.